Gradski odbor Srpske napredne stranke doneo je jednoglasnu odluku da za gradonačelnika Beograda predloži Aleksandra Šapića, prvog na listi Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve. U subotu je počeo da teče jednomesečni rok za izbor prvog čoveka prestonice. Koalicija naprednjaka i socijalista je i u novom mandatu na vlasti u Beogradu. Rasprava na konstitutivnoj sednici između vlasti i opozicije bila je oštra, a opozicija je bojkotovala glasanje za izbor predsednika Skupštine grada. U kom smeru će ići nova gradska vlast, o tome pričamo u narednim minutima. Naš gost Toma Fila ispred Socijalističke partije Srbije, koji je neplanirano i predsedavao konstitutivnom sednicom. Dobro jutro, dobrodošli. Kako preživeste jučerašnji dan? Jedva. U subotu sam jedva preživio. Da, subotu, ja. To mi je bilo valjda najteži dan u životu. Ali mislim da sam uspeo u tome da ne bude svađa. Da. Da ne bude previše oštrih reči. Ja sam na početku... Je li bilo oštrih reči? Pa bilo je, ali ne podnošljivo. Ja, znate, meni su govorili jedni i drugi. Jer ja sam u dobrim odnosima i sa opozicijom i sa strankama na vlasti. I sa nas u SPS-u sam ja od skoro, nisam baš ni dugo tamo. I onda su mi govorili da ja treba da opominjem, da ne znam, imate jednu opomenu pa drugu i napolje. Da poštuju vreme, da. Međutim, ja sam shvatio da ukoliko to budem uradio, onda će doći do zaoštravanja situacije. I rešio sam da ja imam, da se naoružam strpljenjem i umjesto da traje 2-3 sata, trajalo je do 3 popodne od 10 ujutru, sa par pauza koje su morali da budu. I ja lično sam vrlo zadovoljan načinom na koje se stvari odvijali. Jeste da iz koje prve opozicija nije poštovala ovaj dnevni red. Pa onda i ovi su im odgovarali iz SNS. SPS kao i obično bio uzdržan, ali kada je jedan iz koalicije moram ovaj, koji je sedeo pored mene, drugi od mene, je nešto napao me da se nisam pripremio, ne znam ja šta je htio da kažem. Zato što nisam htio da kažnjavam i ove ili one, ja sam jednostavno rekao, znate, vi možete šta god hoćete. I tad je jedan odbornik SPS-a ustao da me kao brani. I rekao sam, nema potrebe, ide sve u rok službu. Da, dobro. Tako da mislim da mi je težak dan bio, stvarno najteži u karijeri. Ali mislim da je važno da se uspešno završi. Da. Srpska napredna stranka 48, SPS 8 odbornika. Čuli smo juče i od premijerke i zvanično da je Aleksandar Šapić kandidat za gradonačelnika. Jeste li vi za nekog drugog? Ne. Ja najmanje poznajem Šapića. Mi se poznajemo, dobar dan, dobar dan. Sedeli smo zajedno prošli put jedan dan. Kad smo bili odbornici, pa se on povukao i ja se povukao. Pre 4 godine. Onda smo u Skupštini sedeli opet jedan dan, dok se on povukao iz Skupštine i tako je bilo. Ali mislim da je on vodio Novi Beograd kao opozicionar. Je vodio Novi Beograd uspešno. Kasnije i sada je vodio uspešno. Prvi put i bez ikakve pomoći SNS. Sada i uz pomoć SNS. Mislim da on ima iskustvo. Da je već radio nešto i radio je u jednoj opštini, poznaje Beograd i ono što je rekao Nikola Nikoljević, on zna probleme Beograda i dobro je i mi ćemo sarađivati sa njim. Da. Vi ste bili nosilac liste SPS-a za gradske izbore, ali gostovali ste vi kod nas nekoliko puta pre samih izbora i činilo se da vas ta funkcija uopšte ne zanima? Pa ne, ja sam želeo da mi uspemo i u gradu i u Republici. I mi smo uspeli u gradu. Dobili smo 8 odbornika, koliko smo imali ranije, zahvaljujući Dontovom sistemu. Sada smo dobili. I isto smo dobili 32 poslanika u parlamentu. Znači, mi smo zadovoljni. I ja sam lično zadovoljan. E sada, ja nisam hteo juče da podnosim, u subotu da podnosim ostavku, zato što iz jednog prostog razloga ljudi su glasali za mene da budem gradonačelnik ili da budem odbornik i ja mislim da treba da ostanem odbornik, da se borim za njihove, za ono zašto, zbog čega su glasali za me. Da. Znate, najlakše je nestati iz nečega. I onda
držati predavanje kako je trebalo bi ovako, trebalo bi onako. Ja to ne mogu. Ja sam naučio da svakog puta pogledam izazov u oči. Tako sam i otišao. Ceo život mi je tako. Da. Nikolin Nikodijević ispred SPS-a po treći put se nalazi na čelu Skupštine grada i nakon sednice koja je bila u subotu, možete li da pretpostavite kakav ga posao čeka u narednom periodu? Pa on je već naučio, već dve godine, dva puta je bio po četiri godine. I mislim da, on, da je to njemu tekuće pitanje. On će znati dobro. Bitno je da on dobro sarađuje sa gradonačelnikom Šapićem. Jer samo zajedno mogu da uradi. Šta je zamerano Nikoli? Da nije dovoljno afirmisao SPS, jer on je predsednik i gradskog odbora SPS. To je najveći odbor. Kao što je i SNS-u najveći odbor. Koji je jednoglasno odlučio da bude Šapić. Ja lično podržavao Šapića. Čak sam i u vreme kad su bile ove, kad smo se takmičili, uslovno rečeno, za gradonačelnika, rekao da nikakva sramota za mene nije da izgubim od Šapića. I tako i sad mislim. U najavi sam rekla da ste nenadano predsedavali sednicom. Gospodin Vladeta Janković je trebalo, ali je vratio... On je seo. Mandat? I ja sam mislio da će da predsedava. I šta se dogodilo? I on je jednom došao i rekao da podnosi ostavku i neće da predsedava. I sad... I dođem ja u nebranu grožđu. Ja ustanem. E sada, mogao sam ja da kažem neću. Ali ja nikad u životu nisam rekao pobegao ne od nečeg. Znate, moja karijera je vrlo, vrlo dinamična i mnogo puta protiv politike. I zastupanja Jovanke Broz. Da je moj otac Lizikovi i zatvor. I tako dalje. I odbrana Miloševića. I sve slično. Najlekše je sedeti kući i biti mudar. Potrebno je pokazati srce. Ići u sukobe. E, zato sam ja prihvatio da budem, zato što bi smatrao da nije u redu da ne budem. Ako je već po krštenici sam sledeći ja, onda to treba i da budem. E sad, da je mogo sad da se povučem, pa da onda kritikujem onog sledećeg, kako je on rekao ovako, kako je onako. Odluka je bila moja. Kao i, znate, zašto sam ušao u politiku? Ja nisam političan. Ja sam 3-4 godine, 5, ne znam koliko, sam član SPS-a. Zato što jednostavno smatram da stariji ljudi, to je grčka istorija, inače imam neku poreklo da, da stariji ljudi, mudri, treba da prenesu mladima ono što su naučili u životu. Jer ja sam dobio mnogo saveta. Mnogo ljudi sam znao moja preko mog oca, naravno. Ali kao što rekao ste, jedan gospodin, niste rekli ime, vam je zamerio da ste nepripremljeni. Pa jedan, pa posle mi je rekao, nemojte to da shvatate lično. Pa dobro, nije ni strašno. Kad se sve završilo, predstavljam, da. Ali nije ni bitno, niti se ljutim ja. Da. Nema veze. Ali hteo sam da vam kažem, meni je Beograd zadužio. Mnogo mi je dobro učinio. I Srbija mi je zadužila. Treba to da se vrati. Kad dođete u neke godine, a vidite mlade ljude koji idu napred, u SPS je pun mladih ljudi. Nema srednjeg godište, ali mladih ima mnogo. Da li je i treba im pomoći sa svojim savjetima, sa svojim mudrošćom. Iskustvom, da. Koji godinama. Životnim iskustvom. Da li je SPS siguran partner na Srpskoj naprednoj stranci? Bez vas... Da vam kažem, mislim, mi SPS deli tu politiku sa SNS. Mi zato nismo predložili kandidata za predsjednika Republike, jer mi smo zajedno s njim. Bilo bi glupo da sad Ivica Dačić bi morao da bude. Da on izlazi i da se takmiči sa Aleksandrom Vučićem, što bi bilo besmisleno. I mi ćemo pratiti svoju politiku. A ta naša politika je identična sa SNS-om. I bili mi u vladi ili ne bili, mi imamo tu sudbinu, imamo zajedno, da budemo zajedno. I niko ne ucenjuje nikoga od nas. Nismo mi SPS, nemamo ni potencijala, niti želje, niti namere da nekog ucenjujemo ako budemo ovde ili budemo onda.
pitanje. Vas i kao pravnika zapravo mogu da pitam. Mila Popović iz stranke Slobode i Pravde, a koja je deo koalicije Ujedinjeni za pobedu Beogradu, ocenila je da vlast koju će činiti Srpska napredna stranka i SPS nema legitimitet, bez obzira da li će SNS i SPS u sebi imati 56 ili 60 odbornika u novom sazivu. Šta vi kažete na tu izjavu? Pa to je proračun da ćemo mi morati stalno da budemo. Da li je to tanka većina? Međutim, ja da vam odgovorim vrlo prosto. Predsednik poslaničke grupe SNS je 2-3 puta diskutovao i rekao, izvolite se vi iz opozicije, dogovorite kad vam odgovara da izađemo na izbore i mi ćemo da izađemo. Znači, SNS je važniji partner od nas, ali ako opozicija se složi i zaželi da izađemo na izbore, mi ćemo da izađemo. I siguran sam da ćemo imati veću razliku u plusu nego sad. Jer jesu razjedinjeni i tako dalje. Nije ni bitno. Da se vratimo na sednicu u subotu. Kao što rekoste, rasprava jeste bila oštra i opozicija i vlast su iznosile različite argumente od vrtića do osporavanja da, na primjer, Aleksandar Šapić ne može da bude u sali. Pa do toaleta, zašto su stepenice naduleni? Kako vama deluje baš iz tog razloga ovaj saziv? Ja mislim da će sada pokazati kod izbora gradonačelnika. A kasnije će se sve to smiriti. Jer ja ne mislim, nemam razumevanja. Za čoveka koji predloži nešto pametno, bez obzira bi opozicija ili stranka na vlasti, sve jedno, ako je to pametno, onda svi treba da stanemo iza toga. Znate? Građani su najvažniji, naravno. To je suština. To je suština priče. Jer ako volite Beograd, onda odgovorite svojim zadacima. Nemojte bežati. Mi smo, gomila ljudi je pobegla iz odborničkih mesta. A zašto su uopšte se kandidovali da budu? Ako odlaze. Naša iz SPS-a je otišla zato što je sekretar inkompatibilno je, ne može da bude. Inače, od nas niko nije bežao. Za kraj mi samo kažite, šta bi trebalo da bude prioritet nove gradske vlasti? Ja da sam bio gradonačelnik, gradska čistoća prvo. To je za mene... Mislite da je to najvažnije? Najvažnije za mene da bude čist grad, lepo da izgleda, a zatim svi ovi započeti poslovi. Dakle, to su obilaznica, budući mostovi, da se završe. Jednom, posle 30 godina, ta obilaznica da bude završena. To ja ne znam od Miloševića u to vreme. To je ono što želim da uradim i da se svako od nas zapamti da nas je zadužio Beograd i Srbije i da vrati to svoje. To što smo dobili. Hvala vam, gospodine Fila, što ste izdvojili vreme za naš program. Znamo li kada je sledeća sednica? Ne znam, trebalo je da bude sutra. A možda u toku ove nedelje mislim da će biti cilj. Pratit ćemo svakako. Hvala još jednom. Molim prijatno.